To je velika stvar, jer i u medicini, i tu je ono što je napravljena dobar iskorak u ovom master planu, što je prepoznato u ovom master planu, u medicini sve više i više para ide na prevenciju. Znači, na ta preventivnu medicinu. Jer tu je ključ. I ono što Palić može da ponudi je upravo taj deo. Da li se neko prisetio ili setio da je Palić bio nekad lečilište pre 150 godina? Da li je i to jedan od razloga što se razmišlja u pravcu ponude ove usluge zdravstvenog turizma? Naravno da smo se prisetili, to je bio jedan od razloga zašto, kada smo kombinovali resurse, videli smo, to već ima jedan istorijat, on već Palić ima imidž.